mi smo okej, kako reče Aleksandar Sedlar, a nismo melaholični, već puni energije da vam prezentujemo sve ono što smo vam pripremili za današnji dan i tako dan po dan. Dobar dan, ja sam Ivon Jafali Velović i evo o čemu danas mi pričamo. Da li je kosmos nova ratna arena privatne kompanije i države se takmiče za svemirski prostor i bogatu rudu? Čiji je mesec? Da li ćemo se seliti na Mars i ko gradi najveću stanicu u orbiti? O borbi za prevlast u kosmosu pričat će stručnjaci za svemirsko pravo i privredu i militarizaciju. Ko ne sluša, odvede ga baba roga. Da li su danas deci smešne takve pretnje ili ih se i dalje plaše? Kakve posledice na dečiju psihu mogu izazvati? Retrospektivna izložba Refleksije Mire Brtke je jedna od najposećenijih u prestonici, a sada je i nagrađena. Zašto nas je posle nekoliko decenija fasciniralo stvaralaštvo umetnice koja je bila umetnica ispred svog vremena? Ulaganje u svemir su na istorijskom maksimumu, a predstoje još grandiozni planovi. Osam države, koje već sedam decenija koristi kosmički prostor, u trku su se uključile i privatne kompanije, od industrijskih do vojnih potencijala. Mnogi vide i svoj interes i van naše planete. Prva potpuno privatna svemirska misija koju čine tri biznismena i bivši astronaut koji su napustili Zemlju na raketi SpaceX stigla je 9. aprila na Međunarodnu svemirsku stanicu, gde će boraviti malo više od jedne sedmice. Za iskustvo odlaska u svemir oni su platili po nekoliko desetina miliona dolara. Cijela posada je dobila naučne zadatke tokom boravka u svemiru, među kojima su eksperimenti o starenju, zdravlju srca i matičnim ćelijama. Posetioci se pridružuju postojećoj posadi Međunarodne svemirske stanice od sedam članova koje plaćaju ruska i američka vlada. Aktuelni sporazum dve države oko stanice garantuje funkcionisanje do 2024. godine, ali Amerika traži produženje do 2030. Međutim, Moskva je saopštila da će prestati da šalje raketne motore američkim kompanijama. Neka lete na svojim metlama, izjavio je Dmitrij Rogozin, šef ruske svemirske agencije. Nekoliko zemalja planira ozbiljnu i dugoročnu izgradnju infrastrukture na mesecu, skoro pola veka pošto je ljudska noga stupila na taj zemljin satelit. I dok je nekada svemir bio prostor za odmeravanje snaga zemalja, danas služi i za demonstriranje bogatstva i moći pojedinca. Tako privatne kompanije šalju na hiljade satelita u astroprostor, a pretpostavka je da se tamo nalazi oko 100.000 satelita. I Srbija će biti deo tog prostora, posredno, jer je među 75 indijskih satelita i jedan srpski. Zanimljive li teme? Da li se borba za prevlast vodi i van zemljine orbite? Ko i kakva prava polaže na astroprostor? I da li u rudarenju meseca leže milijarde dolara? Zašto je Mars za sada jedina rezervna planeta za čovečanstvo? Bar u teoriji. I zbog čega neke zemlje uvode svemirske vojne snage? O tome pričam sa istraživačima Instituta za međunarodnu politiku i privredu, doktorom Mihajlom Vučićem, doktorom Bogdanom Stojanovićem i Markom Filijovićem. A uključit će nam se i doktor Anja Nakarada Pečujlić, ekspertkinja za svemirsko pravo i osnivačica fondacije Srpski zalog za svemir. Uključite se i vi i naravno pošaljite nam šta mislite na ovu temu i da li razmišljate uopšte da li svemirska trka je prerasla u borbu za kosmički prostor. Vidjet ćemo procente na kraju. I ja se nadam da nam je Anja tu. Da? Ja sam, dobar dan. E, dobar dan, Anja. Evo, i za Mihajla i za Anju pitanje. Da objasnimo prvo koje su granice kosmosa i kako je to definisano. Negde piše da je taj prostor se računa od 80 km, a negde 100 km visine. Anja, vi kao dama imate prednost. Hvala i hvala na pozivu za gostovanje. Pogađate pravu srž prvog pravnog problema sa kojim se kosmičko pravo suočava, a to je da nije jasno definisano gde je kosmos počinje. Uzima se Karamanova linija kao neki prihvaćen početak kosmosa, ali to zapravo pravno nigde nije potvrđeno. Isto tako, Karamanova linija negde je od 80 km, negde od 100 km, zavisi da li se koriste milje ili se koriste kilometri za obračunavanje, ali zašto je bitno gde kosmos počinje, jeste zato što je drugi pravni režim u pitanju. Dok god je vazdušno pravo,
dok god je vazdušni prostor, tu je onda vazdušno pravo nadležno, što znači da suverenitet države je u fokusu. Čim se pređe u kosmičko pravo, kosmički prostor, tu više suverenitet države nije nadležan, već je u pitanju međunarodno pravo zato što kosmos pripada svima. Tako da gde počinje još uvek ne znamo i sve više ovih aktivnosti što imamo sa turistima u svemiru bit će krucijalno da se konačno na međunarodnom nivou i utvrdi gde tačno počinje svemir. Mi smo pogodili u centar prvim pitanjem, a vi nama dali dobar šlagvor za Mihajla i za drugo pitanje, tačnije, evo kada govorimo o međunarodnom pravu, na koji način je uopšte definisano kosmičko pravo, Mihajlo? Ja ću da počnem samo jednom kratkom dopunom ovoga o čemu je pričala koleginica u vezi sa tom linijom, dakle Karmanovom. Zato što mislim da bi gledalcima čisto možda bilo logički jasnije ako objasnim da je ona nije fiksna upravo iz razloga što se tehničke karakteristike svemirskih letelica s vremenom menjaju. Znači, smatra se da one u principu ne bi mogle da lete ispod 100 km na morske visine, odnosno da trenutno postojeći vazduhoplovi ili tako koji se koriste za vazdušni saobraćaj, letelice ne mogu da lete iznad 83. Tako da ona je tu negde, u toj sivoj zoni, ali sa razvojem tehnologije također će se menjati. I zato ona nije fiksirana i to jeste jedan od najvećih problema svemirskog prava. A, gospodine Filijoviću, ono što želim da vas pitam, da li je svemir zapravo sledeća energetska baza za sve nas tamo, odakle ćemo crpeti energiju? Tako izgleda. Tako izgleda, da. A, naravno, istina radi, niko još ništa nije u svemiru uzeo, donao na zemlji i prodao. Dakle, ali da li će se to vrlo brzo desiti, mnogo toga ukazuje. Vi imate jako mnogo resursa u svemiru, imate svemirsku solarnu energiju, imate helijum-3 na mesecu, imate razne vrste metala, retkih metala, hidrogena, vode, amonijaka na asteroidima. To je jedno nepregledno bogatstvo. Neko izračunao da samo asteroidima ima negde oko 709 kvintiliona dolara. To je 10 na 18. To je jedna ogromna resursna baza. Da, Bogdane, koje su zemlje najdominantnije u tom prostoru, hajde da kažemo, odnosno u želji za tom prostorom, a već i u svojoj prisutnosti? Aktivnosti država u svemiru su postojale i još od vremena hladnog rata, setimo se još i kada je Sputnik prvi put lansiran, dakle prvi objekat koji je lansiran u kosmos od strane Sovjetskog saveza, tada smo imali na neki način bipolarni uopšte međunarodni poredak i zapravo dve države koje su bile sposobne da deluju u svemiru, u svemirskom prostoru. Nakon kraja hladnog rata razvijaju se brojne svemirske agencije, znači Evropska unija je razvila sopstvenu svemirsku agenciju, Indija, Kina, vrlo respektabilna nacija koja je početkom 2000-ih poslala čoveka u kosmos, Japan takođe. Dakle, postoji dosta, kažu da ima danas u kosmosu otprilike oko 60-ak država ima određene aktivnosti, naravno veće ili manje, ali odgovor na vaše pitanje, koje su države sposobne da zaista možda u budućnosti instaliraju neko ili oružje ili možda kroz nekoliko vekova vrše neku ekstrakciju resursa. Ja bih to samo sveo na tri države. To su Kina, Rusija i Sjedinjene Američke Države. Anja, evo, jedno pitanje je za Berlin. Možda vidite na bolji način stvari. Šalim se malo. Ali zaista, da li kada govorimo o kosmosu, da li je to zajedničko dobro? Iako se, evo sad, Bogdan nam malo čas reče da se nekako, da u prvi plan izlaze tri značajne sile, možemo tako da ih nazovemo. To što je Bogdan rekao se odnosi na kapacitete u svakom slučaju, ali što se tiče prava samog, jeste kosmos je jedna od tri oblasti koje su međunarodnim pravom regulisane kao opšte dobro. Antarktik, međunarodne vode i kosmos. Što znači da kosmos pripada svima i jednako nas se tiče, bez obzira na industrijske ili državne kapacitete da šaljemo stvari u svemir, svaka država, pa i Srbija, ima interes šta se dešava u svemiru i kako će se resursi koristiti, kako će se ta, hoću da kažem, kako će se orbite održavati i da se i dalje postoji do onog momenta kada i mi budemo mogli da šaljemo naše istraživačke letelice u svemir. Da, ono što hoću da pitam Mihajla jeste da zapravo koju vrstu obaveze i odgovornosti imaju države koje šalju svoje letelice u svemir, koje su do obaveze, odgovornosti i ne znam ukoliko se nešto ne ispoštuje, a opet sa druge strane postoje verovatno i stvari koje su zabranjene.
Da, postoji niz pravnih pravila koji reguliše aktivnosti u svemiru. I jedan od osnovnih principa koji ih uređuje jeste da one moraju da se sprovode u miroljubive svrhe. Znači, načelno je zabranjena militarizacija svemira. Ali to opet ne znači da miroljubive istraživačke aktivnosti ne mogu da sprovode vojni personali država. Tako. Najčešće su članovi misija i vojna lica. Sa druge strane, postoji obaveza da se ne čini šteta, dakle, drugim državama u izvođenju istraživačkih aktivnosti, samoj zemljinoj životnoj sredini i životnoj sredini svemira. To bi bila neka načelna ograničenja svih aktivnosti. Koliko se ona sprovode u praksi, drugo je pitanje. Da, koliko uvek sada postoji tendencija prisvajanja teritorija, to je nekako u biti, da li države čoveka, da li uopšte postoji opcija da se tako nešto dogodi kada govorimo o kosmosu koji je toliko udaljen od nas? Načelno gledano, zabranjeno je uspostavljanje državnog suvereniteta na bilo kom delu svemira. Znači, u smislu, ako je recimo Apollo misija istakla američku zastavu na mesecu, to ne znači da je istaknut američki suverenitet. Ali nemoguće je proglasiti mesec, asteroide, druga nebeska tela ili bilo koji deo svemira državnom teritoriju. Iz toga sledi možda i neki zaključak logični da ne bi moglo da se uspostavi ni svojina ili bilo koje vlasničko pravo na svemiru, ali to ne proizlazi izričito iz odredbi prava svemira. Tu se govori o državnom suverenitetu. Ne govori se ništa o privatnoj svojini. I to je jedna pravna praznina koja danas izaziva mnogo kontroverzije. Verujem da je tako i da će tek biti u budućnosti. Evo, ono, Bogdane, što vas hoću da pitam kada govorimo, rekao smo koja su pravila, ali mi često odstupamo od istih, pa kada govorimo o militarizaciji, šta se po tom pitanju realno dešava u ovom trenutku? Zavisi kako tumačite pravila. Kolega je pominjao ovaj sporazum iz 67. godine. To je zapravo jedini sporazum koji su potpisali većina država koje su sposobne da sprovode aktivnosti u svemiru. Postoji i sporazum o mesecu koji zapravo je mrtvo slovo na papiru, jer nijedna država od ovih ozbiljnijih država koje mogu... Da, o mesecu ćemo posvetiti vreme, da. Uglavnom, militarizacija nije zabranjena. Znači, nijednim pravilom eksplicitno zabranjeno je samo oružje za masovno uništenje. Znači, taj sporazum jasno u članu 4 kaže da je zabranjena instalacija bilo kog vida oružja za masovno uništenje u svemiru, a sve drugo znači da je dozvoljeno s obzirom da nije zabranjeno. Međutim, znate kako, taj sporazum je pisan 60-ih, to je još hladnoratovska zaostavština, tada države nisu ni bile sposobne da razvijaju neka sofisticirana naoružanja u svemiru i deluje mi da su se tada ograničile do momenta, znate kako, nećemo da radimo nešto što ne možemo da uradimo. Tako mi deluje i taj sporazum i mislim da ne postoje pravne prepreke. Ali čim budemo mogli, stiče se utisak, to je nekako u biti čoveka nažalost, da ćemo koristiti, odnosno, možda i tu neku mračnu stranu svega onoga. Govorimo o svemirskom oružju, to je posebna tema. Dakle, ono još uvijek ne postoji kao takvo, postoji samo jedna vrsta svemirskog oružja, to je antisatelitsko naoružanje koje je Kina zapravo bila prva država koja je lansirala to oružje i otpočela tu svemirsku trku u naoružanju još 2007. godine. Ali neko svemirsko oružje koje deluje iz svemira ka zemlji još uvijek ne postoji i mislim da u dogledno vreme neće ni postojiti. Bilo je nekih eksperimenata, bio je top jedan koji je instaliran na sovjetskoj 70. godine. Znači, već se počelo sa tim. To je bilo eksperimenata, dakle, to je jedino oružje koje ikada delovalo u svemiru, ali kažem, top u svemiru ne znači mnogo. Znači, pogotovo kada uzmemo danas sofisticirane balističke sisteme, balističkih raketa, šta sposobno da napravimo. Marko, koji su to industrijski potencijali kada govorimo o svemiru? Razni. Imamo energetske potencijale, na primjer, ta sunčeva solarna svemirska energija, i to je nešto što se čini najizglednijim, nešto će se najbrže razviti. Da, tu govorim već sad skoro i o svakodnevici nekoj koja je u toj nekoj dinamici prisutna. Pa znate kako, potpisani su na primjer već neki ugovori, imate start-up kompaniju koja se zove Solaren, koja je sa najvećom elektrodistributivnom mrežom u Kaliforniji potpisala ugovor da se u gradu Fresno instalira ta takozvana rektena koja bi primala te zrake i pretvarala kasnu električnu energiju još 2009. I u ugovoru piše da u narednih 15 godina treba da se obezbedi neki 200 megavata energije na taj način. Dakle, električne energije na kraju, za krajnje korisnike. To nije još uvijek započelo, ali ugovor nije obustavljen. Dakle, nove financije se stavljaju. Onda za u tom pravcu da sredstva, jasno? Japan je, na primjer, iste godine, 2009. uvrstio da će solarna stanica biti jedan od njihovih nacionalnih prioriteta do 2025. Zatim Kina, koja će najvjerojatnije prva instalirati,
Oni kažu da oni su napravili posebnu fabriku, prvu fabriku u svetu koja se bavi isključivo proizvodnjom svemirskih solarnih panela. To su ultra tanki i laki paneli, jer cena tereta je tu u suštini čitav ključ oko te industrije, da se ona smanji po kilogramu. Oni imaju plan, na primjer, da od 2021. do 2025. pošalju 3, 4 ili 5 manjih stanica i srednjih stanica da bi probali kako to funkcioniše do 100 kW snage. 2035. žele da naprave veću stanicu tešku 200 tona od 1 MW snage, a do 2050. čitav sistem, čitavu konstelaciju stanica koji će obezbediti siguran, kontinuiran, nesmetan, ekološki, bezbedan, čist izvor energije da bi se smanjila zavisnost od fosilnih goriva. Da. Tako da, potencijal je veliki. To je samo u vezi solarne energije. Da ne pričamo sad o heliumu 3 i drugim potencijalima resursa. Da, pričat ćemo i o drugim potencijalima, ali evo, hoćemo da pitamo Anju, koja je zadužena za pravni segment, ko zapravo ima pravo da eksploatiše sve ono što se nalazi na drugoj planeti u pravnom smislu i koji su to okviri? Jeste, znači, ugovor o svemiru, što su kolege malo pre pomenule, princip broj 1 govori da postoji sloboda korišćenja i istraživanja svemira. Ovo nije detaljnije definisano, tako da se sloboda korišćenja također sad odnosi na privatne kompanije i može čak i na eksploataciju resursa. Ugovor o mesecu tu postavlja određene okvire, ali također, kao što je pomenuto, to su samo 18 država potpisale i nijedna od većih država. Tako da ostaje dalje da se definiše kako će se zapravo eksploatacija resursa sprovoditi, ali u teoriji pravno govoreći svako ima pravo da eksploatiše resurse. E sad, kad kažete eksploatiše, malo onako zastrašujuće zvuči, ali s druge strane mi vidimo sada, bez obzira na potpisnice ovog ugovora kada govorimo o državama, da upravo u tom procesu, pa hajde da kažemo eksploatacije, su već i kompanije, Anja. Jeste. Da. Jeste, to se odnosi na kompanije, zato što također prema ugovoru o svemiru, država je odgovorna i za privatne aktivnosti, što znači da država će biti ta koja će davati licence privatnim kompanijama da lansiraju svoje robote ili da šalju misije u budućnosti na asteroide ili na druge nebeska tela i da eksploatišu. Ali znači neće moći privatna kompanija bez prethodne licence države da uradi tako neku aktivnost, a država je tako i dalje odgovorna, tako da će morati u skladu sa međunarodnim pravom da vrši superviziju i da daje licence za takve aktivnosti. Super ste nam to objasnili. Koliko smo mi, Anja, uključeni? Gde je sad tu Srbija? Deluje nam da smo daleko, a možda i nije baš tako. Srbija je zapravo potpisnica međunarodnog ugovora o svemiru. Jugoslavija je bila član Međunarodnog komiteta za miroljubivu upotrebu svemira. Srbija nije nasledila članstvo, tako da mi bi trebalo da apliciramo ponovo, ali jesmo nasledili prava i obaveze, tako da zvanično smo dalje potpisnice tog ugovora. Dobro, 15. avgusta sa kosmodroma u Indiji poletiće i jedan srpski satelit. To je rezultat rada grupe entuzijasta organizacije Komitet za razvoj svemirskog programa iz Novog Sada. Čujemo da su oni uspeli da realizuju svoju ideju i da tako postanu pioniri u našoj zemlji. Na koji način saznemo u priči koja sledi? Već 10 godina grupa Novosađana bavi se svemirskim inženjeringom, a od 2019. bave se satelitima. Prošle godine lansirali su sa partnerima iz Indije 3 mala satelita, koji su još u orbiti. Nakon toga, pošto smo u strateškom partnerstvu sa Indijom, to je jedan razvojni put, došli smo do tačke da možemo da pošaljemo takozvani naš satelit ili srpski satelit. Zašto kažem takozvani? To sam objašnjavao nekoliko puta, mi kao zemlja Srbija nemamo zakonsku regulativu rešenu da možemo imati satelit sa našim pasošem. Ali nalazimo neke druge načine da rešimo ovaj problem. Indijci su nas razumeli u tome, povodom 75 godina nezavisnosti Indije koje slavija ove godine, njihov premijer, gospodin Narendra Modi, je prošle godine u Ujedinjenim nacijama u Generalnoj skupštini
objavio da će Indija poslati 75 satelita zbog prostora 75 godina. Dogovor je takav da jedan od satelita bude naš. Indija je prihvatila i ideju naših ljudi u vezi sa satelitskim monitoringom kvaliteta površinskih voda. To je sistem koji smo osmislili još 2013. godine i prezentovali smo u Japanu, nadležnom telu Ujedinjenih nacija. To je u prioritetu. Sve što se tiče klimatskih promjena, što se tiče onoga što život znači, to je u prioritetu. A sad kad imate 75 satelita, onda to je mnogo ozbiljnije, možemo da testiramo, da radimo na globalnom nivou. Znači, mi ga vodimo kao mala zemlja sa jednom velikom Indijom, svako radi svoj deo, oni su to prihvatili. Što znači da taj naš satelit će imati sistem za taj kvalitet vode, ali su prihvatili da i ostali 74 imaju isti to. To je za nas velika čast i velika stvar, uopšte za generalno za planetu. Da bi Srbija jednog dana sama poslala svoju raketu, potrebno je da od Ujedinjenih nacija traži članstvo u Komitetu za miroljubivo korišćenje kosmičkog prostora. Da, ipak nije bila slovna greška, Indija je u pitanju. Mihajlo, hteli ste da dodate nešto vezano za ovaj prilog, a potom ću ja nešto i da vas pitam. Pa konkretno, to je, kažem, partnerstvo, jer kao što je i koleginica napomenula, svima je dozvoljeno učešće u istraživanju svemira i u eksploataciji načelno, znači to bi trebalo da se posmatra kao prostor u koji svi imaju slobodu pristupa. Sve države i samim tim svi subjekti, pravna lica ili tako tih država. E, da, jer sad tu postoji, mislim, taj dogovor preko međunarodnih organizacija, a opet upravo sporazum među samim državama. E, zanimljivo je da nam malo objasnite i date podatke kako to funkcioniše među samim državama. Države međusobno sarađuju, čak i ove velike zemlje, da kažem, Sjedinjene Američke Države, Sovjetski savez ranije, sada Rusija, na istraživačkim misijama, znači koriste infrastrukturu jednih i drugih. Čak i kad su bili u zategnutim odnosima, da, to je išlo. Da, sad upravo htio da kažem. Da, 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 mislim, da. Istraživačke stanice ruske koriste američki astronauti, tome slično. Znači, zato što, pazite, ideja je bila, i to su 60. godine kada se donosi taj pravni okvir, da se u tom novom prostoru, neistraženom, ne naprave greške koje smo napravili ovdje na zemlji. Da ne idemo u konflikte, da ne idemo u nacionalizam, sukobe između država, nego da ga posmatramo kao neku vrstu zajedničke baštine celog čovečanstva. Pazite, čovečanstva, ne država, znači naroda koji žive u tim državama, ali to je jedna ideja koja je lišena u suštini normativnog sadržaja. To je više jedan idealizam. Jer vi u praksi imate, znači, određene... Neki bi rekli utopije. Da. Imate subjekte koji mogu nešto da čine, imate subjekte koji ne mogu. Ako ovi koji mogu uđu i zauzmu pozicije, onda ovi koji imaju slobodu pristupa u praksi, tu slobodu pristupa možda neće moći ostvariti. To je, mislim, jedna velika dilema i kontroverza te ideje. Da. A ono što hoću da vas pitam, evo, i kakav je vaš stav na temu Srbije i učešće, evo, čuli smo od koleginice, pa koliko smo sada, koliko je zapravo Srbija uključena u istraživanje u kosmičkom prostoru i na koji način je zapravo ona članica nadležnih međunarodnih tela u ovoj oblasti? Pa iskreno, ja ne znam mnogo o tome koliko smo mi involvirani u te međunarodna pravna dokument. Koleginica pomenula da nismo čak ni potpisali formalno taj sporazum koji smo potpisali gotovo sve države sveta. Mislim, mi nemamo kapacitet da delujemo samostalno. Mi možda možemo da imamo neki udeo u nekim zajedničkim projektima poput ovo koje ste malo pre imali u prilogu. Dobro, još uvijek bez kapaciteta. Marko, evo kada govorimo o rudarenju u kosmosu, je zapravo neka vrsta potencijala, stiče se utisak. Ogromnog potencijala. Jer pričamo o tim benefitima, tako smo počeli. Da. Zavisi i šta konkretno rudarite, šta kopate. I da, i koje su to rude. Naprimjer, ako uzmemo helium-3, koji je laki neradioaktivni izotop helijuma i vezan je za nuklearnu fuziju, onda pričamo o rudarenju na Mesecu. E sad, vi kad biste mogli da donesete taj materijal na zemlju, što nije jeftino i tu je glavni problem transporta, mogu li to postati? Tito je dobio neke kamenčiće i to se čuva u muzeju. Jeste. Kada bi se donao helium-3 i kombinovao sa jednim retkim mineralom koji se zove deuterijum, oslobađa se u tim reaktorima fuzionim velika količina energije na visokim temperaturama. 40 tona tog materijala moglo bi da obezbedi sa deuterijumom energije za čitavu jednu godinu za cijele Sjedinjene Američke Države. A misli se da toga tamo ima između 1 i 5 miliona tona. Kinezi su radili neke procene, kažu da helijuma ima za narednih 2 do 5 vekova. Tako da je to ogromno. A kako bi se to dopremalo ovdje? Tu je glavni problem. Dakle,
imate problem samog rudarenja. Znači, to je malo arhaični oblik. Morate da prekopate, da bi tonu helijum ekstrahovali iz regolita, površinskog sloja meseca, i morate da prekopate 20 kvadratnih kilometara dubine 3-3,5 metra. Jer se on jako slabo nalazi, slabim koncentracijama u zemljištu. Traži mnogo rafinisanja. Jasno. Drugi problem je i vezan za reaktore. Oni još uvijek nisu na tom i mogu da drže i dostignu toliko visoke temperature. Ali na tome se radi. I smatraju da je helijum jedan ključ za rešavanje tog pitanja. A transport? Transport je glavna stvar. Kad su počele još svemirske istraživanja pre više decenija, da vi odnesete ili donesete kilogram nečega u kosmos ili vratite, to bi vas koštalo stotine hiljada dolara. Pre izvesnog vremena došlo se do neke cifre od 14 do 39 hiljada dolara po kilogramu. Međutim, ja sam skoro pročitao jedan izveštaj NATO-a, NATO pakta, koji kaže da su oni dali Elonu Musku, odnosno njegove kompanije SpaceX, da im on lansira jedan telekomunikacijni satelit i on je to učinio po ceni od 4653 dolara, što je dosta nisko, složite se. Slažem se. Da bi bilo rentabilno, apsolutno rentabilno, da vi bilo šta opremate i dopremate od opreme, od materijala, to mora da bude prema nekim računicama 3500 dolara bruto, odnosno 200 dolara neto. Tako da to je otprilike glavna stvar, transport. Glavna stavka je zapravo još uvijek problematična kada govorimo o samom iznosu. Mihajlo, stiče se utisak da zapravo velike sile, također njima je zabranjena komercijalizacija onoga što se nalazi na ovoj planeti. Međutim, konkretno na Mesecu, jer smo o Mesecu i pričali o tim kamenčićima koji su ti tu stigli, ali stiče se utisak da, upravo sa Meseca, ali stiče se utisak da nekako se ne pridržavaju baš svih tih pravila. Ne, nažalost, jednostavno bogati i oni koji imaju mogućnosti ne žele toliko da čekaju. Znate, postavljen je međunarodno pravni okvir te zajedničke neke, da kažem, kontrole, potrebe za slobodama, jel tako, koje bi imali svi. Ali u poslednje vreme je primetno da dolazi do jednostrane regulacije putem zakona koji se usvajaju u određenim državama, koji potpuno menjaju suštinu međunarodno potpisanih ugovora. Znači, recimo, Sjedinjene Američke Države su prve donele zakon, sledili su ih mnogi njihovi partneri i saveznici, po kojima se, znači, predviđa mogućnost za zasnivanje vlasničkih prava na resursima koji se iskopaju u svemiru. Evo, Rusija je odmah reagovala negativno na to. Rusija rekla je da je to, zapravo jedina država sveta su Sjedinjene Države, mislim, koje su u 2015. doneli taj zakon gde dozvoljavaju zapravo ekstrakciju resursa, što nije zabranjeno. Doneti Luksemburgu, da, nakon toga. Ali i mnogi partneri američki, poput Južne Koreje, Japana, Australije, Kanade, su najavili također da će slediti tu normativu. Sad ćemo da vidimo da li će to tako moći. Pitamo našu Anju, koja je tu sa nama sve vreme prisutna. Pa evo, ugovor o Mesecu, Anja, šta podrazumeva i zapravo koja klauzula istog moraju da se poštuju, očigledno se ne poštuju već. Kako izgleda taj ugovor? Kao što rekao, znači taj ugovor su samo 18 država potpisale za sad. I to je iz razloga što princip 11D je taj koji je bio problematičan za velike države, zato što govori da u budućnosti, kad tehnologija toliko bude uznapredovala, da iskopavanje resursa i korišćenje resursa bude moguće, da bi trebalo da se deli sa svim državama jednako. Zato što je bila ideja da neće sve države imati industrijske kapacitete da pošalju svoju tehnologiju i da se izbegne još jedna situacija divljeg zapada, ko prvi stigne da će imati priliku da pokupi sve vredne stvari, već da mora da se deli sa svima. Iz tog razloga taj ugovor je toliko nepopularan i države nisu htjela da ga potpišu, koje su vidjela da će u nekoj budućnosti imati mogućnost da šalju svoju tehnologiju. Da, eksploatacija, opet ćemo to nazvati pravim imenom. Bogdane, ni ovdje ne funkcioniš u stvari najbolje kada su velike sile u pitanju, čak i trenutno aktuelna dešavanja također su poremetila dešavanja, da, kada govorimo o Ukrajini. Pa imamo međunarodnu kosmičku stanicu koja deluje od 1998. godine, gde nakon ukidanja shuttle programa u Sjedinjenim Američkim Državama 2011. godine, zapravo ruski motori, raketni motori su jedini način da se dopreme astronauti na međunarodnu svemirsku stanicu. Imali smo izjavu zanimljivu direktora Roskosmosa nedavno nakon ove ukrajinske krize i uvođenja sankcija, da će od sada Amerikanci letiti na metlama, pa je čak pretio da neće vratiti jednog astronauta iz kosmičke stanice. Naravno, to se nije desilo, ali
ali zaista ne postoji mnogo alternativa. Jedna od alternativa, neko je pomenuo Ilona Maska, jeste ova privatna kompanija SpaceX koja ima mogućnost za sobstvene rakete motore, zapravo već oni postoje, ali su dosta skuplji. A koliko je Roskosmos prihodovao zapravo od ovog posla, zanimljiv podatak je da je jedno lansiranje koštao 90 miliona. Dakle, to je neki prihod koji isto ruska strana verovatno neće imati i ta saradnja se verovatno neće, evo ja ću suditi sada da prognoziram ovde, neće nastaviti pošto Rusija planira da pošalje sobstvenu kosmičku stanicu do 2030. godine. Ovo je trebalo da radi do 2030. godine, to je do 2024. sa tendencijom da se produži, ali mislim da posle 2024. godine, ako se nastavi kriza u Ukrajini, teško da možemo očekivati nastavak saradnje. Američka svemirska politika od 2020. godine vrlo eksplicitno ostavlja mogućnost da svemir postane nova ratna arena, stiče se utisak. Trump je tu dosta promenio konceptualno, uopšte i organizacijono Sjedinjene Države. Zapravo on je uveo i svemirske snage. Zapravo povratio je svemirsku komandu koja je bila ukinuta, koja je bila u sastavu strateške komande. To je operativna komanda koja deluje, vojske koje deluje u svemiru, a osim toga je prvi, koliko je to značajno, evo sad reću za vaše gledalce, prvi vid oruženih snaga koji je formiran nakon 47. godine, tada je formirano vazduhoplovstvo Sjedinjenih Američkih Država, jesu upravo svemirske snage. I to su danas jedan od šest vidova oruženih snaga Sjedinjenih Američkih Država uz mornaricu, vazduhoplovstvo, vojsko, oni imaju posebno, dakle, armiju, obalsku stražu, i oni imaju posebno, znači, posebne uniforme, i za sada je to još uvek u povoju, ali Trump je tu zaista napravio jedan iskorak u odnosu na prethodnike svoje i Sjedinjene Američke Države su danas jedina država koja ima poseban vid oruženih snaga, zapravo formaciju Space Force. Zapravo kao deo vojske, ili tako? Kao deo oruženih snaga. Naprimjer, Rusi imaju isto to, ali u sklopu vazduhoplovstva. Isto i u Kini je isto. Dakle, Sjedinjene Američke Države su, baš zbog toga koliko je značajno u budućnosti da će se neki ratovi voditi u svemiru, oni su odvojili to kao poseban vid sa posebnim, dakle, budžetom. Taj personal još uvijek nije respektabilno u poređenju sa drugim vidovima. Znači, oko 30.000 ljudi je tu trenutno zaposleno, ali to je jedna organizaciona formacija koja će sigurno rasti u budućnosti. Sve vas vidi, sve vas čuje svemirska policija. Odavno je Momčilo to najavio. Da, dosta zanimljiva tema i dosta zanimljivih podataka, zaista, da tako daleko se zapravo odvija jedan život i vrlo je povezan sa svim onim što se dešava na našoj planeti. Marko, evo, mi smo krenuli onako korak po korak da razotkrivamo kakvo se to sve bogatstvo krije na tim drugim planetama, pa evo šta još kažete, šta je još zanimljivo, a bilo bi značajno da znam. Evo, reći ću, pre toga bi se samo osvrnuo na ovo što malo... Kažete, da, naravno. Čisto da kažem da mnogi događaji koji se dese na Zemlji, politički relevantni, imaju svoj odjek i u četvrtoj dimenziji. Naprimer, kada se desio incident na Tiananmenu u Kini, tada je Kina bila isključena iz međunarodne svemirske saradnje, iako je možda imala toliki kapacitet kao ostale članice koje su u međunarodnoj svemirskoj stanici, ali je mogla da bude pozvana. Ona to nije, isključena je. Pa je bila prinuđena da sama razvija svoju svemirsku stanicu. Ona je praktično jedina nacija koja to ima. Ta stanica se zove Tiangong ili Nebeska palata. Tako da uvek ima nešto veze što se dešava na Zemlji sa onim u kosmosu. A što se tiče pa i da recimo asteroidi, na primjer, oni su sada najaktuelniji i privatni sektor cilja više na njih nego na mesec. Mesecom se više bavi Kinezi i Rusi, oni imaju precizne programe. A što se tiče asteroida, do oktobra 2019. identifikovano nekih 600.000 asteroida, najveći broj njih smešten u pojasu između Marsa i Jupitera, u toj orbiti, tu se oni kreću. I od toga 20.000 njih, sad je već to 21, možda i više hiljada, je viđeno kao oni koji su pogodni za iskopavanje, odnosno rudarenje. E sad da vi tu imate tehnike različite. Poenta je da se letelica zakači, izbuši, uzme šta je vredno i odnese na Zemlju. Ono što je važno reći u tom smislu, neki eksperimentalni letovi za uzimanje uzoraka su već sprovedeni. Vi ste imali misiju Hayabusa 2, koja je otišla na asteroid koji se zove Ryugu, uzela uzorak radi daljeg ispitivanja asteroida i donela na Zemlju. Sad je već otišla na sledeću misiju. Taj, na primjer, asteroid vredi negde oko 82 milijarde dolara. Ali imamo i taj jedan manji asteroid koji poseduje sirovinu u vrednosti oko 300 milijardi. Objasnit ću vam, ima i skuplji. Ima i skuplji. Dakle, Ryugu, na primjer, vredi 82 milijarde, a procenjuje se da bi profit, ukoliko bi se to realizovalo, bio negde oko 30 milijardi. Znači, solidan profit. Druga isto misija koja je još uvijek u toku, treba da se završi sledeće godine, jeste Osiris Rex,
to je NASA pokrenula i oni su sletili na asteroid Bennu, takođe uzeli podatke. Bennu je nešto manje, on vredi 670 miliona, očekivani profil je bio 185 miliona dolara. A sad vi tu imate asteroide, na primjer kao što je Davida, koje vredi 27 kvintiliona dolara. Pa imate, dobro. Pa imate Psihiju koja vredi 10. Da, mnogo nula, 10 na 80. Mnogo nula, danes, da. Pa prevazilazi, samo te jedan više struku prevazilazi celokupnu svetsku ekonomiju. Vi imate neke asteroide koji su celi od platine i toliko ih te platine ima što nije iskopano za celu ljudsku istoriju na Zemlji. Dakle, to je baš onako jedno pozamašno skladište. Da, Mihajlo, moramo da pomenemo, odnosno ne smemo da zaboravimo ni Mars kada govorimo o svim njegovim potencijalima i šta se na toj planeti dešava, šta bi tamo moglo da bude neki aerodrom. Mislim, on spada u pravnu režimu u nebeska tela. Dakle, naravno, ne mislimo stvarno, rezervna planeta, da, na to da, mislimo. Ono što je, kažem, sada i dalje najveći problem sa, kada pričamo o nebeskim telima, jeste to što je na njima zabranjeno, dakle, bilo kakvo zasnivanje vlasničkih prava, ali se tumači da je moguće sa njih pomeriti nešto, tako i onda na tome možete zasnovati vlasništvo. Šta iskopate, onda to možete da imate, ali samo, sam Mars ne možete da posjedujete. To je dakle neko tumačenje ugovora o svemiru koje bi po meni bilo prihvatljivo s obzirom da privredna eksploatacija mora da ide. Znači, mi to ne možemo zaustaviti pozivanju na neka pravila koja su doneta 60. godina. Jasne. Život jednostavno ide dalje i pošto ste Tita pominjali, ne možemo se držati prava ko pijem plote, ali tako, u svakom slučaju, a da ograničimo ono što je definitivno po meni u interesu čovečanstva. Jer kada govorimo o tolikom bogatstvu, tu će svako osetiti. Znači, ako se to bude privredno eksploatisalo, kada govorimo, ne znam, o slanju satelita u svemir, vi pratite program svi, znači zbog jednog satelita koji nije svačiji, jel tako? Tako da to je jedan resurs koji definitivno se preliva na sve stanovnike ove zemlje, samo treba voditi računa da od njega ne bude veće štete. Jer mi ako govorimo recimo o slanju tolikih letelica u svemir koje bi vršile privrednu eksploataciju, moramo da imamo u vidu da oni mogu da učine štetu po životnu sredinu, ne samo samog svemira, nego i zemlje. Imate sve više svemirskog otpada onda zbog svemirske aktivnosti. Taj otpad se nekad može vratiti na zemlju, nekad se i namjerno vraća na zemlju, potapa se u našim okeanima, nekad je radioaktivan. Mi smo tu temu već malo, ali ne baš sa ovakvim stručnjacima, prosto ljudi jesu pokušavali da nam objasne šta se dešava upravo u tom slučaju, pa onako iracionalno sve delovalo, ali definitivno da utiče na sredinu, na zaštitu životne sredine. I evo to pitamo i Janju sada, na koji način sve ono što se dešava na ovim planetama, pa sad taj negativan kontekst, zapravo otpad, može da utiče na našu svakodnevicu koju živimo na ovoj planeti. I to je tempira na bomba, zaista, zbog sudara. Anja, da li se slažete? Apsolutno. Ja mislim da je svemirski otpad jedan od najvećih problema koji trenutno imamo i pričajući iz perspektive tehnologije kao iz pravne perspektive. Zato što svemirski otpad zapravo i nije definisan pravno i postoje različite interpretacije šta se spada u svemirski otpad. Da li je to nefunkcionalni satelit ili zaista parčići koje lete. Zato što, na primjer, kad se desio sudar između neaktivnog ruskog satelita i aktivnog američkog satelita, Rusija je odbila odgovornost zato što je govorila da nefunkcionalni satelit više nije u njihovoj odgovornosti i oni nisu onda pravno i obavezi da plate štetu Americi. Zbog tadašnjih odnosa Amerikanci nisu podneli nikakvu tužbu, već su diplomatski rešili taj slučaj. Ali što više lansiramo satelita, imaćemo više, nažalost, i rizika za sudare i to znači da bi trebalo isto pravno regulisati za početak šta je tačno svemirski otpad i onda na to primeniti pravne okvire koje imamo, a to je da su države apsolutno odgovorne u slučaju da su učinile, da su iz nemara nanele štetu drugoj državi.
Da, ovo je taj loš segment i evo sada kad imamo tu činjenicu da samo 1600 satelita Elon Muska se nalazi u orbiti, koliko to može nama napraviti štete? Mislim, šta se dešava sad u ovom trenutku, a evo čujemo i kako neke određene zemlje kada se to dogodi prosto peru ruke i kao to više nije u našoj nadležnosti. To je mnogo manje važno od tog uticaja koje govorimo na našu svakodnevicu, na naše zdravlje i život. Pitanje za mene. Da, da, ma naravno, ko prvi oseti potrebu, vidim da ste tu. Mislim, što se eksploatacija bude produbljivala, je li tako, što bude bila intenzivnija, a sve su naznake da će tako ići, bit će više i štete, je li tako. Ali mi, nadalje na zemlji, imamo slučajeve da privatna inicijativa preduzetnička ne vodi računa o interesu javnom, osim u svom uskom profitnom interesu. Pa zašto bi se onda drugačije ponašali u svemiru? To je nekako meni ne daje mnogo nade da ćemo uspeti pravnim režimom da sprečimo sve potencijale štete koje mogu nastati. Ali ostaje dakle da vidimo kako će dalje teći razvoj pravnih pravila. Ono što me zabrinjava jeste, kažem, što nema trenutno konsenzusa zbog loših odnosa u međunarodnoj zajednici između velikih sila, kako dalje menjati taj pravni okvir, nego se ide ka nekim postavljanju neformalnih standarda i ovom jednostranom zakonodavstvu koje, nažalost, neće da prihvate sve zemlje koje su uključene u eksploataciju svemira. I tu može doći do problema. Bogdane, kad govorimo o Elon Musku, zapravo se predlaže jedna vrsta kolonizacije. Šta bi to značilo da samog Marsa? Da, pa to je jedan novi pristup, kako ga u SAD zovu New Space koncept. To je jedan komercijalan pristup uopšte svemiru. I ovo znamo, dovezao bi se na ovo što je kolega malo pre pričao. Amerikanci inače imaju projekat Artemis, to je da pošalju čoveka na mesec do 2024. godine. To je, ajde malo da kažemo, optimistično, verovatno će tu biti prolongiranja, a na Mars 30. godinu. Dakle, to je nešto što će se verovatno u nekom momentu desiti u budućnosti. Čak ljudi koji se bave ozbiljnom tehnologijom kažu da je mnogo lakše poslati čoveka na Mars nego na mesec. Zbog energije koje i korišćenje orbita i tako dalje. Ja sad nisam ekspert za tu astrofiziku, ali u principu ljudi koji se bave tim kažu da sa tehnološkog aspekta nije toliko teško poslati čoveka na Mars. Problem je u vremenu. Dakle, problem je obezbediti zalihe tim ljudima, jer taj put bi trajao u najmanjem slučaju, da kažemo, 9 meseci. Upravo ovaj čovjek je negdje izrazio želju i potrebu da sa svojim životom, kada bude došao taj trenutak, da se to upravo dogodi i na toj planeti, da posljednji sati budu na Marsu, kada Elon Musk pita. Drugi proces je upravo taj, privatizacija svemira, i da imamo te kompanije poput Blue Origina, SpaceX-a, Virgin Galactica, koje postaju jako bitni akteri u tim svemirskim događanjima. Znači, evo, pomenuo sam malo pre, jedina alternativa sada da pošaljete čoveka u svemir ruskim raketnim motorima jesu motori koje proizvodi taj čovek, koji ste pomenuli, Elon Musk. Marko, stiče se utisak da je ozbiljna gužva. Da, i evo sad onda u tom smislu, baš ovo što smo rekli, svemirska policija, mislim, ko bi tu trebao sad da uvodi neki red? To je jako dobro pitanje. To je jako dobro pitanje. To je sve ovo što je kolega ispričao o međunarodnom pravu, da to ništa nije do kraja definisano, nekakav konsenzus se nije našao. Ali da ima sve više aktera i da će ih biti sve više, to je tačno. Ja sam skoro istraživao oko, na primjer, arapskih ambicija. Ujedinjeni Arapski Emirati žele da stignu na Mars posle 2100. Oni u žabljim skokovima razvijaju tu tehnologiju. To je nevjerovatno. Onda imate, na primjer, isto i Egipat, i to je Saudijska Arabija, Katar. Imate mnoge zemlje, na primjer, koje su u sličnoj situaciji, pa kao i naša, koje nemaju, možda imaju potencijal neki u smislu znanja ili bi htjele da imaju i tako dalje, ali nemaju prilike. Jesu financije tu jako važan faktor? Ne samo financije. I financije su važan faktor i transfer tehnologije jeste. Naprimjer, kineski put svile, zašto je, naprimjer, saradnja sa Kinom interesantna? Kineski put svile imaju svoju kosmičku dimenziju. I oni sada žele da uključe eksperimente na svojoj stanici, Nebeskoj palati i nekim drugim sektorima, što više država. I pričali smo o ledenom putu svile, za koje se također otvorili. Evo sad i ova svemirska. I taj, vi ste na samom početku rekli da vam se nekako čini da Kina tu preuzima primat. Zato što ona ima svoj nacionalni program koji obuhvatio sve aspekte onoga što možete u kosmosu da radite. Dok druge države imaju neke, američki jeste najveći po gabaritu. A Rusi su, na primjer, specijalizovani za rakete. Indici također za usluge transfera satelita. Ne znam, Indici su skoro uspeli da je u jednom cugu preko 150 satelita dignu samo jednom raketom u geostacionu orbitu. Tako da svaka država ima svoj neki aspekt na koji se skoncentrisala, dok je kineski onako jedan zaokružen.
Da. Anja nam je tu i velika zahvalnost što je tokom čitavog razgovora bila prisutna. I evo, posljednje pitanje, Anja, za vas ovog popodneva jeste šta je to podhitno što bi moralo da se preduzme kada govorimo pa o svemirskom pravu? Pa kao što rekoh, mislim da svemirski otpad predstavlja jedan od najvećih problema, tako da moja nada je da će se međunarodna zajednica trgnuti i uspostaviti novi normativni poredak koji će to regulisati, kao i ono što smo pomenuli na početku naše konverzacije, a to je militarizacija svemire i da će princip miroljubive upotrebe svemire nastaviti da bude preovladajući, da nećemo imati prelivanje konflikata takođe u svemirsku arenu. Znači, to onako kao međunarodni pravnik bi bila moja nada. Da, Anja, a kada govorimo o ovom lepšem segmentu, hajde da kažemo, bar ga tako doživljavamo, a to je turizam i tendencije i želje i poklanjanje zvezda i sve to što se dešava, ali zaista kada je turizam u pitanju, tu imamo sve više zainteresovanih. Apsolutno, imamo sve više zainteresovanih što se tiče slanje svemirskih turista sa avionima koje mogu da idu u suborbitu, kao što imamo i sada privatne kompanije koje rade na tome da naprave privatne svemirske stanice. I trenutno imamo 4 kompanije koje rade na tome. Tako da ja verujem da ćemo uskoro videti sve više svemirskih turista. Da. Veliko hvala, Anja, veliki pozdrav za vas, zahvalnost još jednom i pozdravite nam naš lepi Berlin. Istražujte i dalje i držite čvrsto to svemirsko pravo, zato što očigledno smo počeli iste principe da primenjujemo i tamo negde daleko, kakvi vladaju na našoj planeti. Evo, Mihajlo, šta mislite vi negde šta bi podhitno moralo da se dovede u red? Da li upravo taj privatni sektor? Da, privatni sektor obuzdati, kažem, je teško i na zemlji. Bojim se da od svemira će tek biti mrka kapa. Ako vi imate ovde kompanije koje dolaze, mislim, i kopaju, dakle, u Srbiji rude sa netransparentnim ugovorima, ne samo u Srbiji, nego u celom zemljama u razvoju, znači, definitivno neće moći da se izbore zemlje koje nisu bogate, da se ispoštuju njihovi interesi i da se zaštiti životna sredina. Ja mislim da je tu budućnost međunarodnog prava jako, jako mračna. A i ovo je druga stvar vezana, Anja je upotrebila taj lep izraz međunarodna zajednica, to su neki onako termini koji su možda nekada postojali, međunarodna zajednica, da, međunarodna zajednica je danas verovatno mrtav termin, tako da tu su, mislim, idemo ka zaoštravanju sukoba na zemlji, zato ne vidim prostor za saradnju čak ni oko svemira. Evo, recimo, strateški dokument NATO-a, poslednji vezano za upotrebu oružanih snaga u svemiru predviđa, dakle, da one mogu biti upotrebljene u samoodbrani i onda na osnovu toga kaže da, pošto se mogu upotrebiti u samoodbrani, nema razloga da se sprečava njihov razvoj, njihova obuka, njihovi planovi. Pa da, to je kao da možete imati slobodnu interpretaciju. Pa da nekako vi vidite nekakvu budućnost, ili kao arenu ili kao bojište, mislim. Ja bih samo odvojio ta dva pojma koje se često brkaju u javnosti. Jedno je militarizacija svemira, a drugo je naoružavanje svemira. To nisu dva ista koncepta. Militarizacija svemira postoji odavno. Dakle, kada ste prvi satelit poslali koji ste koristili u vojne svrhe, kada imate podršku iz svemira, na primjer, Pustinjska oluja 91. gde imate navođenje bombe iz svemira i tako dalje, to jeste militarizacija. A naoružavanje svemira, to je kada instalirate neki sistem, da li su to neki laseri ili neko elektromagnetno oružje, što je sve sad u domenu još naučne fantastike, to je naoružavanje svemira. Ja, dakle, militarizacija postoji, nastavit će se, sad možemo samo govoriti da li će i kada će se naoružati svemir. Deluje mi sve po svemu sudeći da će se to desiti u nekom doglednom periodu, kada gledamo i sve ove organizacione formacije i želje najmoćnijih država sveta. Da, jer vi, Marko, vi ste nam dali drugu jednu perspektivu zapravo onog potencijala, jer vi mislite da ovo će biti mesto za borbu ili za trku? Pa ja također mislim da će biti nadmetanje, bit će takmičenje u svakom slučaju, je sad šta će ono povući sa sobom, ima indicija i da dođe do naoružavanja, kao što kolege kažu. Ima tu prostori za saradnju jako mnogo, ali pitanje je da li smo mi kao ljudska civilizacija na tom nivou svesti,
Da li možemo da shvatimo? Vi, na primjer, imamo malo više vremena pa da objasnimo jedan koncept Japanaca koji se zove lunarni prsten, koji bi mogao da okupi ceo svet oko problema rešavanja energetske gladi i time je rešio jedan ozbiljan problem s kojim se čovečanstvo suočava. Ali moramo da radimo zajedno. A pošto je helijum nekako primamljiviji na mesecu, onda ipak ti nacionalni isključivi interesi teže da odnesu prevagu. Ja mogu evo malo optimističnije da kažem nešto. Dajte, optimističnije. Mogu da kažem evo povodom pitanja onog svemirskog otpada. Aha. Njega ima dosta i to je ozbiljan problem. Evropljani insistiraju na tome da se to malo reši, reguliše i da se na tome radi. Kina radi na letelici i to vrlo ubrzano, koja se zove hvatač satelita. Ona može poslužiti kao hvatač zastarelih. Bukvalno ono, da. Da ga uhvati i odnese nazad na zemlju. I Rusija, zar ne? Ide u za Kinu sam sigurno čuo. Da ste za Kinu sve sigurni, da tu znate sve podatke. Da vidimo šta naši gledalci misle, ovo će mi biti dosta zanimljivo. 87% vas veruje da se tamo gore dešava prava borba za prevlast, izgleda da su pravu, dok je 13% vas odgovorilo sa ne. Znači da neki ipak veruju da je to samo atraktivna filmska priča, a ne i realnost. Pa da, mnogima verovatno zvuči da je to još uvijek ovako na velikom platnu ili u bioskopu, da se živi taj neki život, a on je počeo već odavno da se živi na svim tim planetama. Veliko vam hvala uopšte na mogućnosti da spoznamo o tom uslovno rečeno novom svetu koji nas okružuje i da na vreme odreagujemo na neke stvari koje mogu na neke duže staze da povuku neki loš kontekst, a i mi da se menjamo. To nam je negde želja, očigledno, jer i tamo je čovek. Hvala veliko što ste bili tu. I evo sada naše Danice. Da li ste nekada poželili da dragoj osobi skinete zvezdu sa neba? Čak i ako niste, sigurno ste naišli na reklamu koja nudi, to i vi znate, da nazovete zvezdu po njenom imenu ili po imenu voljene osobe. Naša Danica proverava da li su nebeska tela zaista na prodaju. Danice, da li ja mogu da dobijem jednu svoju zvezdu? Mislim da sam zaslužila. Preko vez. Ivon, što se interneta tiče i kako se čini na internetu, svako može da dobije jednu zvezdu, odnosno svako sebi može da kupi jednu zvezdu, ali za to čak ne treba ni veza. Te zvezde možda mogu da se pogledaju kroz jedan ovakav teleskop i njihove cene se kreću od 50 evra pa sve do 60 evra. Ja sam upravo dobila jedan takav sertifikat gde sam dobila svoju zvezdu koja sada nosi moje ime, ali da li je to stvarno tako? Mi danas pitamo Jovana Aleksića iz Astronomskog društva Ruđer Bošković. Dobar dan. Pre svega, da li ovaj sertifikat uopšte ima nekakvog smisla i da li ja zaista posedujem jednu zvezdu na nebu? Dobar dan i vama i gledalcima. Zvezde nisu ničije vlasništvo pa da mogu da se prodaju, a još pogotovo da vam se izda sertifikat o tome. Dakle, niko nema prava da vam prodaje ono što nije njegovo vlasništvo. Na sertifikatu lepo piše da je zvezda dobila ime po vašem imenu. Da, okay, ti koji prodaju imena, oni zapravo prodaju pravo na imenovanje. Ali i to ime je samo u njihovom internom katalogu. Postoje danas katalozi zvezda, zvanični katalozi odobreni od strane Međunarodne astronomske unije i u tim katalozima zvezde imaju svoje kataloške oznake. Bilo šta drugo, svako od nas može da napravi sopstveni interni katalog u koji će sam da naziva kako god hoće i to da prodaje. Dakle, to nije međunarodno priznato i zbog čega onda uopšte ljudi kupuju to i šta bi se desilo da zaista svi mi možemo da kupimo neku zvezdu? Samo ćete dati pare onima koji prodaju nešto što nije njihovo vlasništvo. Drugim rečima, prodaju vam pravo na imenovanje, ali isključivo u njihovom internom katalogu. A ako već hoćete da date nešto pare, dajte ih u nešto pametnije, jer zvezde sijaju svima, pa i vama i meni, i to besplatno. Takođe sam htela samo kratko da vas pitam kako uopšte neke zvezde imaju imena? Postoji možda zvezda Danica?
Zvezde koje se vide golim okom, a njih je jako malo u odnosu na generalni broj zvezda, milijarde zvezda, te koje se vide golim okom, kao što su Severnjača, kao što je Betelgeuse, oni su dobili ime još u osvit čovečanstva kada su ljudi prosto posmatali nebo i njima dali imena. Sve ostale zvezde koje se ne vide golim okom nose prost kataloški broj. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Dakle, Ivon, čuli smo, ovakav jedan certifikat nam ništa ne znači, tako da ću ga ja sada izgužvati, ali pozivam sve ljude da, dakle, ne kupuju zvezde, već da dođu možda ovde u Beogradsku observatoriju i da kroz ovako jedan teleskop koji nam dolazi, to jest koji je u Srbiji stigao još krajem Prvog svetskog rata, jednostavno uživaju noću u pogledu na nebo koje nam je svima zagarantovano, dato i besplatno je. Ivon. Hvala Danica, evo pa da, sad si me skroz razuverila, nema potrebe za tom zvezdom, sijaćemo svojom energijom. Veliko ti hvala za ovu priču iz Beogradske observatorije. Da li će nas odneti Baba Roga? Mi odrasli znamo da se to neće desiti, ali kada dete zastrašujemo da će mu se nešto grozno desiti ako nas ne posluša, uopšte ne razmišljamo da to može da ostavi ozbiljne posledice na psihu mališana. To je naša naredna tema. Izrašće ti rep ako piješ kafu, porašće ti nos ako lažeš, odneće te Baba Roga, poješće te mrak. Retko ko od roditelja neku od ovih pretnji nije uputio svom detetu u uzrastu od 5 do 6 godina. Nekada i mi sami pomažemo u izazivanju straha kod svojih najmlađih. Duhovi, čudovišta i životinje. Toga se plaše deca od 4. do 8. godine života. Bitno je da kod dece ne podstičemo kako su takvi nerealni strahovi opravdani. Sa druge strane, ako se već plaše nečega, nećemo im pomoći tako što ćemo im samo reći da su ti strahovi nerealni. Psiholozi će reći da su to normalne i prolazne pojave u nekom uzrastu i da stručnu pomoć treba potražiti jedino ako strah otežava svakodnevicu. Psiholozi kažu da ne možemo učiniti da svi dečiji strahovi nestanu, ali možemo da ohrabrimo dete i objasnimo im da je u redu nekada biti nesiguran, kao i da ne moramo baš uvek sve držati pod kontrolom. Da li su danas deci smešne pretnje Baba Rogom i mrakom i slično, ili se ipak plaše? Kakve posledice na dečiju psihu mogu izazvati takve pretnje? O tome razgovaram sa doktorkom Mirjanom Mićević, pedijatrom i stručnjakom za holističku medicinu, koja je osmislila original program za decu Holy Kids. A sa mnom je i Jovana Majstorović, direktorka izdavačke kuće IRJ, Moj izdavač. Uključit će nam se i Milena Kostić, koja vodi blog Mama iz Magareće klupe. Uključite se i vi i pozovite nas naravno putem našeg broja telefona i dajte svoj komentar. Da li ponekada kad više ne znate ono šta ćete, uplašite svoje dete i pretite, i čime su vas plašili u detinjstvu, to je takođe pitanje. Doktorka, čega se sve deca plaše? Dobar dan i hvala vam što ste tu. Deca se plaše raznih stvari, najviše se plaše doktora. Zubara, doktora, kada vide dom zdravlja, već imaju ružnu asocijaciju da će tu nešto da im se dogodi što njima nije prijatno. Znači, mnogi roditelji plaše decu, ne treba im Baba Roga, dovede ga u dom zdravlja, ako ne budeš dobar, dobićeš injekciju, ići ćeš kod zubara. Znači, doktor je dovoljan. Doktor je dovoljan, znači, što nam ne trebaju nikakve Baba Roge, veštice i tako dalje, repovi koji nam rastu. A međutim, ono na što mi zaboravljamo, to je da ipak ovih sadašnji klinci nisu isti kao kad smo mi bili mali, i da ovu decu, prvo, ja mislim da ih je teško zaplašiti, iskreno da kažem. Drugo, mislim da su roditelji ti koji se plaše svoje nemoći da mogu sa svojim detetom lepo da razgovaraju, normalno da razgovaraju i da se dogovore sa njim da li je neko ponašanje prihvatljivo ili nije prihvatljivo. I da treba u tom smislu možda više ovu temu prebaciti na roditelje i oni kako se ponašaju, šta rade i zašto imaju tu nemoć da moraju detetu da kažu nemoj da diraš kafu, izrašće ti rep, ili mu jednostavno treba detetu reći nije kafa za dete, evo tebi sokić, ponuditi mu neku drugu alternativu koja njemu prija,
koja jeste za njega i jednostavno odvući pažnju od onoga zašto je on baš zapeo, hoću da, to, hoću to. Da, ali onda ti moni hiljadu zašto. Mi smo nekad i odrasli zapravo na toj enciklopediji hiljadu zato, koja nam je davala odgovore na mnogo broda pitanja. Jeste, ali zato roditelji moraju da budu spremni, edukovani, da razgovaraju sa ovim modernim, novim klincima koji nisu isti, iako mnogi kažu isti smo mi svi, nismo isti, nije tačno. Ova deca žive u vreme tehnologije koja je veoma razvijena i oni već od starta, već sa 7-8 meseci vidite dete koje pruža rukice ka kompjuterima, ka telefonima. Iako ih roditelji to nisu ni učili. Znači oni su se nekako već rodili, naučeni za takve stvari. Oni su nekim drugim frekvencama od onih na kojima smo mi bili, to moramo da priznamo. I zato savremeno roditeljstvo i pedagogija treba tome da se prilagodi. A ne da se stalno vraćamo unazad, moja baka je meni pričala. Nego da osvestimo trenutak u kome jesmo. Da osvestimo trenutak i roditelji moraju da se osveste. Ovo je fenomenalno što ste vi malo čas imali, vezano za kosmologiju i tako dalje. I kada bi se roditelji malo više udubili i malo više možda obratili pažnju na ovo što je govorio Jovan iz Mense, koga lično poznam, baš mi je drago što on govorio o tome. On se bavi inteligencijom, uopšte procesom inteligencije odraslih, ali i dece. Šta je to, kakva su to nova deca i koji je to stepen inteligencije? Mnogi roditelji su na mnogo nižem nivou svesti i inteligencije od svoje dece. Ne mogu da ih dosegnu. Ali meni je to u redu. Mislim, to bi tako trebalo da bude. Vama je u redu, ali mnogim roditeljima nije. Tako da ne mogu da pariraju svom detetu. Da vidimo, evo da čujemo u stvari sa nama jedna mama iz Magareće klupe. Što iz Magareće klupe? Prvo mi to recite. Prvo, dobar dan. Dobar dan. A iz Magareće klupe, da, iz Magareće klupe, zato što ih je petoro. Dobro. I negde vrlo brzo shvatite da sa svakim učite iz početka kao da ste u Magareće klupi. Džabe prethodne iskustva. Eto. Da, jel su zaista inteligentnija deca, evo, vi ih imate petoro i svako vam čas na tome, ali jel su zaista drugačija, inteligentnija, brža od svojih roditelja? Pa sad, da li to znam da procenim, ne znam. Aha. Ali definitivno da znaju da me zateknu, evo najstarija je znači skoro 12 godina, najmlađa 4, da znam da budem zatečena sa nekim odgovorima, konstatacijama, zaključcima, o da, definitivno da. Ali ovde što negde doktorka, što je malo pre rekla, mislim u suštini, oni odrastaju potpuno drugom svetu, to je negde razumljivo. Sad, da li se baš rađaju s time da znaju da koriste telefone, ne znam. Ja negde lično premislim da smo mi, na primjer, neke generacije koja je negde zatekla sva ta tehnologija i ostali smo fascinirani njome, dovoljno da otprilike ne ispuštamo sve iste telefone iz svojih ruku, a deca uču gledajući, tako da možda i to negde dovede do toga da on... E sad, često mi u vaspitavanju svoje dece, što je rekla doktorka da bi sad već to trebali da sklonimo, da ne prenosimo ono s kolena na koleno, pa da u jednom trenutku prepoznamo glas svoje mame, vaspitavajući svoje dete, ali, mislim, je li bilo onoga za njih petoro, kao stvarno, ideš u mrak ili babaroga će se pojaviti ili ta vrsta plašenja kojih se mi sećamo. Vi ste tu, bliski smo generacijski. Jeste. Pa sad dok je doktorka tu pričala, prvo o čemu sam razmišljala, uzela sam da se onako preslišavam šta sam radila, da li sam to nešto tako komentarisala. Ne mogu do sebe da uhvatim da jesam. Znači, tako da možda jesam, ali da nisam svesna. A verovatno i zato što to je znalo da bude gnjavaža kad smo mi bili mali, zbog ovoga onoga, i onda nekako prirodno težimo da neke stvari koje su vas iritirali kad ste vi bili mali ne ponavljate sada. Tako da, ajde kažem, tu negde držim fige da zbog toga neće biti. Da. Da li današnja deca, evo, može biti pitanje i za vas, obzirom da se bavite ispisivanjem književnosti za decu, veruju u ta bića? I babaroge i veštice i u taj mrak, mislim, ostaju, kasnije ćemo i pričati o zbiljnim posledicama koje mogu da ostave ovako zastrašivanje.
Mislim da veruju. Mm-hmm. Ja imam sina koji ima 4 godine. Dobro. Čak i njihova mašta je daleko, mašta je velika i u tom strahu oni svašta nešto vide. Tako da recimo on ima neko izmišljeno šetujuće drvo. Dobro. I to šetujuće drvo najčešće dolazi noću kada je mrak. I gledam recimo koliko deca zaista imaju strah od mraka. I neke mnogo mu čitate. Mnogo mu čitam, tako je. Mnogo mu, tako je, tako je. Tako da tu ima velikog prostora za razvijanje njihove mašte, ali knjige su zaista dobre. Yes. I nadovezala bi se upravo to, doktor, kao što je rekla, strah od odlaska lekaru, upravo je jedna od tema knjige iz terapeutske serije Slikovnica o strahu, jer u stvari deca najčešće tada imaju strah od nepoznatog. I onda je zaista velika uloga roditeljima da im objasne šta je to što ih čeka. Da znaju šta će ih sačekati, onako postupno od ulaska u ordinaciju, od pregleda, od toga da to zaista ništa nije strašno, tako da mislim da ali primar... da će malo da boli, malo ne smemo da ih prevarimo. Da, ne smemo tačno, ne smemo da ih prevarimo, ali da ih upoznamo s onim što ih čeka. Mm-hmm. Doktorka, da, evo upravo ovo pitanje, da li treba potpuno da im uklonimo strah u toj pripremi, u tom prvom kontaktu i kod čika zube, a i kod vas, ako se ide po neku injekcijicu, ili treba realno da mi kažemo, e, ovo će sada boli, boleće 5 minuta i poslije toga smo, ne znam, idemo na sladoled. Ja sam uvijek za to da decu ne treba lagati. Treba im reći iskreno, malo ublažiti ukoliko imam, različita su deca kao i odrasli. Znači roditelj mora da proceni do koje mere sme svom detetu da kaže zaista istinu, da bi ono pristalo na tu aktivnost koja mu sledi. Ali mnogo toga zavisi od lekara kod koga dete dolazi, od pristupa tog pedijatra. Da li je, mi smo dužni i na neki način to nam je, da kažem, misija da decu, kako koje dete dolazi, da tako i tom detetu i pristupamo. Različita deca, različiti pristupi. Svako dete ima svoj strah, neko se ne plaši uopšte, imate dece koje trče u zagrade lekarima. Pričaćemo mi, da, imat ćemo baš taj segment koji je posvećen zdravstvenom. Da, ali šta kažete, evo mi imamo, na primjer, ja sam vlasnik pasa i potpuno onako, evo, to je pitanje za obe, ja se zgranim kad vidim kako roditelji odreaguju kada povuku tako naglo iz svog ličnog straha dete kada pas prolazi pored njih. Ja sam upravo to i rekla, roditelji na sebi moraju mnogo da rade da bi njihova deca bila stabilna, staložena i da imaju samopouzdanje. Taj svoj strah roditelji prenose na decu, svoje iskustva, svoje uverenja prenose na decu i zato mi imamo pogrešno uverenja od starta, od samog detinjstva. Znači, ako neko želi da bude roditelj i ozbiljan je u tome, mora pre svega sebe da pogleda u ogledalo i da kaže da ja ću pre nego što ovo moje dete se rodi ili se rodilo, ali dok ne stasa da krenem da ga vaspitavam, da prvo poradim na sebi, da sebe dovedem u jedan balans, da vidim sa čim se ja to susrećem, šta to mene plaši, da to ne bi prenosila na svoje dete. Milena, to je jako bitno. Jel nekad lakše da kažemo ono kao e, ako ne budeš bio dobar, sad će dođe čika policajac. Ove, to nekad lakše nego sesti pa ono, posvetiti mu 15 minuta, 20 vremena i pričati sa njim o određenom problemu? Pa verovatno jeste. Mhm. I sad ono ispašće kao da ne grešim, naravno da grešim. Svaki roditelj u suštini ne zna šta radi, pa ulja pokušava da da sve od sebe negde. Ali uvijek razmišljam, recimo sad klijem glavom sve što ovdje doktorka priča, jer to je nešto što sam ja negdje usvojila kao svoju toksičnost roditeljstva, da ja budem okej, da promislim o tome što je me nerviralo ili što mi je smetalo ili što sam žela drugačije i da to onda negdje primenjujem. I onda te neke klasične varijante da ćemo da, ne znam, pretimo policajcima, ne želim da dete stekne takav utisak o sistemu, na primer. Trudim se da toga nema. Znači, kazna će kod nas pre biti u smislu, aj sad malo u sobu, da malo se samo smiriš pa ćemo nastaviti dalje, ako baš nikako ne mogu da doprem do njih. Recimo, ali da je nekad lakše, naravno da jeste. Mislim, svako ima i žutu minutu i težak dan i gomila drugih stvari koje negde ne znamo nekada prevladamo pre nego što dođemo u kontakt sa svojim detetom, tako da... Da, nekada nismo ni svesni, evo u tom neizdržu koji tačno znam, kada se oni prosto ne smiruju, onda smo i roditelji malo spremni na sve, ali nesvesni zapravo da te određene rečenice mogu da im na duže staze izazovu strah. Evo rekli ste možda jedan od najzastupljenijih upravo taj strah od mraka.
Jer upravo to i takve stvari stvaraju predrasude kod dece, kasnije u njihovom odrastanju, jer deca proživljavaju strah na različite načine. Oni samo nisu u situaciji zbog svoje uzrasne dobi da to na pravi način verbalizuju. I zato je velika uloga roditelja da mu pomognu u tome da sazna šta dete osjeća, kako se osjeća, koja emocionalna potreba se krije iza straha i iza njegovog trenutnog stanja i da mu pomognu u datom trenutku da taj strah prevaziđe, da ga smiri, da se oseti sigurnim. I to su, da kažem, onako i neke pedagoške vrlo važni alati, a zato je naravno važno roditelji prevashodno da rade na sebi da bi oni mogli tako smireni da detetu pomognu. Jer nekad se nama čini ono što njima strah, da li je realan ili nerealan. Da, nekad na brzinu u strasti to je prekine i sad ćeš da vidiš šta će da se desi. Jer ono kao nekad malo bude tu previše energije sa njihove strane, pogotovo kad ih je petoro. Onda mogu da zamislim, da pretpostavim. Imamo nekoga na vezi ko želi nešto da nas pita i to je lepo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Sonja iz Beograda. Pozdrav za vas i za vaše gošće. Hvala. Slušala sam šta ste govorili i u potpunosti se slažem sa vama da metode zastrašivanja dece mogu da ostave baš dugoročne posledice na samu decu. Čak to mogu da potvrdim iz perspektive roditelja, da zaista izbegavam čak i u nedostatku strpljenja da svom detetu da ga zastrašujem ili pretim bilo čime. Tako da, vrlo, vrlo važna tema o kojoj treba govoriti. Hvala vam što pričate o tome. Hvala i vama što ste se javili ovog popodneva. Da, jesu vas nečim plašili? Pa, u ranijem detinjstvu jesu i baš ste pomenuli mrak i mrakom jesu najviše, kao kada bi deca uveče želela da izlaze napolje da se igraju. Nas bi zastrašivali mrakom, kako u mraku može svako da nam se desi, da se neka čudovišta pojave ili tako nešto. I onda smo se mi baš plašili. Sve to sada iz ove perspektive zapravo bila neka prevencija da mi eto budemo noću napolju. Kako zašto je to dobro, ali strah se nekako razvijao. Tek sada kada smo odrasli možemo da ga... da se borimo sa njim ili nekako. Upravost, upravost. Da, budu mali ljudi pa onako želje pred spavanjem da se malo otvore vrata pa da od nekud ulazi svetlost pa da se čuje neki zvuk. Upravo iz toga, te neizvesnosti kada je mrak u pitanju, a opet i naše nesvesnosti šta smo učinili time. Hvala veliko što ste izabrali K1 i emisiju Mi danas ovog popodneva. Evo vidimo da zaista mogu ostati nekad trajne posledice do nekog tinejdžerskog doba pa se kasnije izborimo sa istim. Da, ali to, da vam kažem, to je jako retko. Znači, uz to uvek to ide u kompletu sa nekim većim traumama nego što je da mi sad, ako dete okruženo ljubavlju u jednoj normalnoj porodici, ponekad mu se kaže, znači ti rep ako popiješ kafu, pa on sigurno neće kad budemo 15 godina, ode u kafić da zbog toga ne popije kafu, znate. Ili se plaši mraka do svoje 15. godine. Ja sam prije nego što sam došla u vašu emisiju, da eto, ne bih nešto pogrešila, da vidim da li savremena ova dečja psihijatrija ima nekih noviteta vezano na ovu temu, pozvala sam Olivera Vidojevića, našeg poznatog dečeg psihijatra. Olivere, šta bi ti rekao na ovu temu? On kaže, ajde, molim te, naše sadašnju decu može tri put da slažeš, posle četvrti put kad vidi da nema ni babaroge, nema ništa, se ne dešava, nije mu izrastao rep, nema šansi da ti dete više veruje. Ali to je jako loše za roditelje. Roditelji gube kredibilitet. Znači, deca više nemaju poverenja u roditelje. Znači, jednostavno ne treba deci govoriti takve stvari, ne treba ih, jer upravo ono što smo rekli, nekad smo mi živeli u bajkama Snežna i Sedam patuljaka. Retko sada deca, nažalost, ne čitaju te bajke. Sad su nove priče, nove bajke koje su ranije sve bilo mračno, sve strašno, puno veštica, puno, i mi zaista kad sedemo, to zamišljamo u mraku, ako je dete, sad će da se pojavi veštica na metli. Međutim, malo je sada više tih priča. Sada više nema tih priča, sad su drugačije priče i te priče nisu tako strašne kao što su bile ove ranije. Bar u ovom najmlađem uzrastu. Sad već tinejdžeri imaju neke svoje druge priče koje jesu strašne i koje ostavljaju zaista posljedice na njihovo mentalno zdravlje, ali to sada ipak nije naša tema. Da. Milena, postoje i malo sad opet pa dublje teme od ovih, od tog zastrašivanja koje očigledno više kod njih ne prolazi. Što mi je drago, naravno, da čujem kada je sve u redu, ako nije još neka trauma u pitanju. Međutim, ako
kažete detetu, ej, kao nećete niko voleti ili mama te više neće voleti, ako nisi dobar ili nastaviš sa tom vrstom ponašanja, tu već može da se napravi određeni problem onako koji bi bivao i dublji i na duže staze. Jeste, i to je jedna od najbitnijih stavki koja je meni bila, jeste što sam imala sreću da se upoznam sa različitom literaturom namenjenom roditeljima koja malo proširi vidike, drugačije vam prikaže kako ovo da vidite, drugačije da se izražavate, da drugačije negde akcenat stavite. Jeste teško, ako niste navikli do tada, ako niste došli iz takvih porodica i ostalo, ali može da bude. Ja, na primer, jako volim literaturu koju je pisao, u stvari radove koje je radio Jesper Juhl, zato što on daje tu mogućnost da malo vidimo decu iz njihovih titala malo drugačije i da malo tebe malo promenimo, ajde, bukvalno tako da kažem. Tako da, te emocionalne, čini mi se, ucene su možda i mnogo teža stvar, ne možda, nego mnogo teža stvar nego sad ovako da pretimo policajcima ili, ne znam, babarogama i... Da. Ali opet ostaje na kraju do roditelja da li on spreman u stvari da menja to kod sebe zarad eto, te neke promene odnosa sa decom. Definitivno je fokus na promeni roditelja, to negde zaključujemo sve vreme. Imamo neku na telefonskoj vezi pa ćemo nastaviti da razgovaramo. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Aleksandra. Dobar dan, Aleksandra. Htela bih da popričam na tu temu. Ja jednostavno potičem iz porodice gdje me nisu ni sa čim plaćali kad sam bila mala. I s obzirom da sam majka troje dece, ja gledam da svoju decu ne plašim tako nekim stvarima. Mislim, znaju oni normalno i za babarogu i to čuju tako od drugih odraslih. Ali kad onako stanu kao uplašeni, ja njima samo kažem dajte, babaroga ne postoji, znači nemate čega da se plašite. Tako da jednostavno smatram da ne treba decu plašiti tako nekim stvarima. Naravno, ali i postoje te starije generacije, bake, deke, pa onda kad se oni ne smiruju... Pa bake, deke i plaše babarogama, ja sam onda tu... Tako i znaju za babarogu, sad je jasno, generacijska priča. Tako i znaju za babarogu, ali ja sam jednostavno tu da ih pustim na zemlju i da kažem da jednostavno to ne postoji i da nemaju čega da se plaše. Da. Jednostavno mislim da decu treba da pričati sa decom kao sa odraslom osobom i da im treba približiti stvarnost na što mogući način, jer ok je sve to da dete razvija maštu i čitam svoje deci priče pred spavanje i učim ih da razmišljaju o knjigama i o svemu tome, ali ne treba plačiti decu nekakvim babarogama ili mrakom ili tako nešto da bi se dete smirilo. Hvala veliko, Aleksandra, što ste se uključili u naš program. Kada govorimo o knjigama kojom se vaša izdavačka kuća bavi, verovatno ste negde ipak prepoznali da postoji potreba da jedan segment, odnosno jedna edicija, bude posvećena upravo dečijim strahovima. Zašto ste to napisali i sa kim se sve konsultovali pišući tu literaturu? Mi smo, da kažem, izdali te knjige koje su spadaju takozvane terapeutske slikovnice. Ta terapeutske slikovnice imaju tu jasnu fabulu gde deca sebe mogu da identifikuju sa likovima iz knjiga, da prepoznaju svoje emocije, svoje iskustva, ali da kroz, što je važno, kroz glas roditelja, kao naratora, proživljavaju to. Jer čitanje priča, čitanje bajke ima, da kažem, jednu za decu važnu ulogu, zato što one imaju svoju strukturu, imaju određenu rutinu, deca se tu često osjećaju mnogo konfornije nego nekada u realnom svetu koji je za njih nekada vrlo izazovan, vrlo zastrašujući, nepoznat, i onda je važno da o takvim temama oni čuju kroz glas svojih roditelja dok razgovaraju, dok pričaju o takvim uopšte o osnovnim emocijama. Strah je samo jedna od knjiga koje smo izdali, da kažem, i strah, i ljutnja, i tuga, i to su, da kažem, cijela jedna serija, tako da, ali ono što je važno, ima savete baš za roditelje i namenjena je prevashodno roditeljima, a onda i deci, jer ipak je to vrlo važno uzajemno da se radi. I bakama i dekama, takođe. Doktorka, imamo jedan slučaj konkretan. Pa evo da se posavetujemo sa vama, roditelji su u pitanju, međutim sve se reflektovalo na devojčicu, zapravo kada je krenula u prvi razred osnovne škole, sve igračke su sklonjene njene i rečeno je prosto sad je prestalo vreme igre, sada ti krećeš da bivaš đak i tvoja obaveza je samo da učiš.
I ona je vrlo brzo počela da muca, zapravo da pokazuje te znakove, da li straha, prosto kako vi iščitavate ovu situaciju? Da vam kažem nešto, ja nisam za to da se deci kupuje preterano igračke, mislim da deca treba sami da smišljaju svoje igre, on najviše vole s vodom, na primjer, da se igraju, pustite deti, igraće se dva s blatom, sa vodom i tako, ustavite u kadu lavor s vodom, deti će se igra dva sata. Ako se dete non stop igralo i pružano mu je imalo punu sobu igračaka i sad na jednom nema ni jednu igračku, nego samo treba da piše domaći zadatak, to mi stvarno nije dobro, zato što dete ima potrebu da se igra. Ona se kroz igru i emocionalno i psihički smiruje, prazni, vi imate psihoterapeutske metode kroz igru, gde vi kroz igru prepoznajte šta se dešava u duši deteta. Znači, vrlo je bitno da se dete igra. A šta se desilo da je zapravo ona sad od nekog normalnog govora prošla? Pa, to je sada treba videti, to je sad, ne možemo ovako napamet da govorimo zašto je sad dete počelo da muca. Zna se koji su uzroci muca. Znači neki, ako dete normalno govore, pa nema počeo da muca, znači neki posljedice, uzrok je neki stres. Da li je stres od škole, da li je stres od učiteljice, da li je stres od toga što nema više igračaka? Pitanje li se možda sve to zajedno sada skupilo detetu i ono jednostavno više nema glas, nema mogućnost, nema komunikaciju kako treba. Vrlo je važno, jer to je problem u komunikaciji. Znači, ali u komunikaciji sa kim? Da. Sa kim da, u problemu u komunikaciji? Da, potpuno se to sada zatvorilo. Jeste, i... Znači, mucanje uvek problem u komunikaciji. I to, ako nam se prekine, da kažem, taj normalni energetski tok na nivou komunikacije, onda je to može veliki problem da bude na svim nivoima. Sve i na jasno. Fizičkom, naravno, da, nivou. Naravno. Milena, ono što hoću vas da pitam, često ćemo čuti tu sentencu kao hajde da naučimo igrajući se. Nije baš uvek lako, znam. Ali koliko se trudite da ovaj, zapravo taj pristup i šta to na terenu, što bi se reklo, znači za vaše školarce? Jel se igrate? Jel radite sa njima? Jel imate vremena uopšte za to? Pa, radni dan je malo izazovan, ali mi nekako volimo vikende da provodimo čoporativno. Oni su, da kažem, dovoljno brojni da mogu da naprave lepu grupnu igru i bez mene, mada pomažem tehnički, zato što često znaju u stvari da izmišljaju neke vrste igara, neka pravila i tako dalje, pa onda recimo uključuje hoće dodati materijal, hoće nešto da speku, hoće nešto da se štampa i ostalo, pa i da kažem, negde tu ispratimo. Nekad moram da kažem da je nekvarno, znam da podmetnem ideju o nekoj igri pa da to onda oni krenu, ali pustim ih u suštini da oni negde kreiraju šta žele i koliko žele. Nekad uspe, nekad uspe. Ne uspe, da. Je li ih osluškujete? Je li vam važno da ih čujete? Ponekad će oni u toj nekoj svoje spontanoj komunikaciji između, jer su bliski, prosto možete da prepoznate određeni problem. Ili saznate o nekom događaju koji nisu vama rekli. Da. Jeste. Dobro, trudim se negdje da ne narušavam ni njihovo međusobno, da kažem, poverenje. Razvijenje bliskosti ili poverenje. Ali recimo nama se tad trenutno dešava. Mlađi sin je sad za koji dan 6 godina. I promenio je svoje ponašanje u smislu da ima sad mnogo epizoda ljutnje, što je onako... dosta izazovno, moram da kažem, ali kad smo negde počeli malo više da se produbljujemo čemu se radi ostalo, negde jasno shvatili da je trenutno taj neki strah vrlo onako izražen, strah od mraka, ne želi da spava iako deli sobu sa bratom ako brat nije došao. Eto, i pored toliko dece malo sam bila zatečena, zato što starijih troje su to prošli godinu dana kasnije, kad su bili preškolci, kada jedan puta nisu htjeli da imaju svoje sobe i tako. Negdje smo to povezali da je taj strah vjerojatno kulminirao, pripremamo se za školu, idemo na testiranje i tako dalje. I onda mi nije palo na pamet, na primjer, da sad mlađi proživljava to, jer kao nije još došlo do tih godina, jel? Ali eto, i to negdje morate nekako da budete... da kažemo osjetljiviji prema tome, da ispratite kako se igraju, zašto se baš igra policajca, na primjer, zato što ima potrebu da, ono, verovatno negde ima pod kontrolom situaciju, da to bude bezbedno i ostalo. Sve kad malo više promislite, sve negde ima smisla, da kažem, ali... Ali kako vi tumačite, da, kako tumačite taj strah od mraka koji se konstantno pojavljuje kod vaše dece?
Pa negdje su mi objasnili da je razvojno i da je negdje očekivano u tom uzrastu. Pa onda baš zato što, mislim, prah, ono kao imali nešto teže da se osjeća, onda negdje trudimo se da uverimo decu da mogu da imaju poverenja, da se osjećaju bezbedno, da smo mi svi tu, da smo tu za njih. U smislu, osluškujem te i slušam te. Pa sad, naići će moment kad će verovatno imati dovoljno poverenja da dođe i kaže, ali ja se stvarno bojim toga i toga, šta god je u pitanju. Da li to zna da bude onako izluđujuće nekad, da, jer treba puno strpljenja za tako nešto, a da li vredi, apsolutno da, tako da... I jedno i drugo, da. Evo da, taj strah od mraka nekako se malo pa ponavlja kao nekako bazičan. Zašto, doktorka? To je strah od nepoznatog. Ako vi sedite u mraku i odrasloj osobi je neprijatno da sedi u mraku. Znači, nikome nije prijatno da nema kontrolu nad situacijom. Ja bi to jednostavno rešila, uvijek bi imala upaljenu lampicu u sobi ili što vi kažete oškrinuta vrata i dete nikad ne bi bilo u mraku. Zna da su roditelji tamo, može lepo da spava, mirno i rešen problem. Znači da taj, eto, eliminisali smo problem straha u mraku. Ono što treba naravno deci objasniti, ovo što je rekla mama, jednostavno u tvojoj sobi si bezbedan, nema ništa strašno, ali opet deca imaju jako razvijenu maštu i pogotovo ako gledaju neke crtaće, čitaju priče i tako dalje, gledaju neke sličice, onda oni od onih senki koje se stvaraju u mraku, oni sad mogu, jao, ovo je sad neki opasni pauk, ovo je stigao dinosaurus, ne znam sa koje planete, onda marsovci, onda sad smo pričali o njima, tako da znate, to je, ali mislim da ne bi se toliko udubljivalo to, mislim da to nije tako strašno, ukoliko uz to ne postoji neka druga trauma koja je mnogo ozbiljnija, mnogo dublja, a nažalost toga ima danas koliko god hoćete. A kako pričati, kako razgovarati sa decom? To je mi kada smo pozvali Gajše, kako je tako svi nekako ono tu toplinu i prosto ima troje dece i divan je otac, potpuno nesvjesno toga, mi rekao, ja ne mogu da dođem, ja nisam dobar roditelj. Tako da to očigledno je večno pitanje za roditelja, a mi dugo sa ovih prostora ostajemo deca našim roditeljima i to je taj izazov svakodnevni, da li sam ovo uradio dobro ili ne. Šta bi bila neka pravila, hajde da kažemo? Ne postoje pravila. Ne postoje pravila. Svaka porodica ima svoja pravila i svaka porodica treba da se drži svojih pravila, da izgradi nova pravila za svoju primarnu porodicu. Mi smo svi došli iz nekih porodica primarnih, sa sobom smo doneli nešto, neka iskustva, dobra ili loša. Međutim, ta iskustva za ovu novu primarnu porodicu nisu uvek adekvatna. Znači, nova deca, novi bračni par, novi mama i tata koji nemaju veze sa našim roditeljima i našim babama i dedama. I kada se ljudi tako postave, onda uvek bude malo ljutnje tu među babama i dedama, ne sluša me, rade sve po svom i tako dalje. Međutim, takve porodice zaista imaju srećnu decu, dobar brak, odlično se ljudi slažu, imaju neku svoju priču. I vi nikad vidite, ja gledam u Domu zdravlja kod mene kad mi dolaze porodice, vi odmah vidite porodicu koja je skladna, koja je srećna, posvađaju se ta deca između sebe, ima ih i dvoje, troje, četvoro ih nekada dođe, to je potpuno normalno i mama im nešto kaže i vikne na njih, ali to je sve normalno i to je sve taj trenutak, to posle prođe, vi vidite da se oni vole. Deci nikad ne treba reći, ucenjivati decu, ja te neću voleti zato, decu uvek moramo da volimo, šta god da urade, šta god da naprave, oni uvek moraju da znaju da ih mama i tata vole i to je jedino bitno, da smo sigurni u ljubav svojih roditelja. Tačno, da. Jovana, i kada gužva, znači ono kao svakodnevica, evo tu smo cijel dana posla, vi gostujete, stići ćete kući, kako na kvalitetan način, stalno sad imamo ta opšta mesta što je užasno iritantno, to kao budite 15 minuta, ali i kvalitetnih 15 minuta, a opet to negde u roditeljima izaziva mali osjećaj i neprijatnosti, u svakom slučaju nisam dovoljno sa svojim detetom. Kako napraviti taj balans?
potruditi se definitivno teško je, ali sa druge strane, da kažem, treba postaviti ipak neke prioritete i ono što je činjenica definitivno deci zaista pokazati da se deca vole. I kada se bilo što u roditeljstvu radi, može da se skrene pažnja, aha, ne dopada mi se što si to uradio na taj način, ali to ne umanjuje moju ljubav prema tebi. I to je nešto što im, ja mislim, iznova treba pominjati. A što se kaže, deca sad još uvek traže i imaju i svoje obaveze, ali to usklađivanje stvarno tog balansa, mislim da svaki roditelj se trudi što više da uskladi porodični i privatni. I tog osjećaja sigurnosti da se stvarno vraćate svoje porodici i svom domu. I kada su mali ljudi u pitanju, oni o to zaista jesu. U nastavku pričamo o jednoj neverovatnoj zapravo umetnici, ali pre toga hajde da pogledamo reklame, a pre svega toga da se zahvalimo našim gošćama što su nam danas zaista pomogle i mnogim mamama, pretpostavljam. I Mileni se zahvaljujemo što je bila sastavni deo, ali sve tri ste zapravo pomogle na tom putu kada govorimo o strahu, odnosno nema razloga za strah kada su mališani u pitanju, sve može, evo čuli smo kako sve drugačije načine, je li tako, doktorka? Naravno. I originalno. Samo je bitno da bude originalno. Originalno. Da mama nikad ne poredi decu, ne kaže, e, vidiš, ona je bolji od tebe, ona je uradi ovo, ona je uradi... Znači, to nikada ne treba raditi. To je ono, moje dete, ja ga volim, ono je takvo kakvo je, idemo dalje. I svako od nas jeste jedinka za sebe. Jedinka za sebe, naravno. Kratke reklame, vraćamo se u studio. Od igre sa svetlom i geometrijskim oblicima u svojim slikama do modnih kreacija koje su nosile dame na ulicama Italije, ali i čuvenog filma Sutjeska, Mira Brtka je pokazivala kreativnost i avangardu koje se danas divimo. Zbog svega toga izložba o njenom umetničkom opusu bila je najposećenija, a i nagrađena. O izložbu Refleksije razgovaramo sa Miroslavom Rodićem, koosnivačem fondacije Mira Brtka. Hvala vam što ste tu. I evo, bilo mi je važno, iako smo proveli jedan divan dan razgovarajući o Miri Brtka, da evo sada i gledocima K1 ispričamo koliko nam to vreme bude dozvoljavalo o značaju ove umetnice koja nažalost nije sa nama, a tek sada je počela da izaziva tako veliku pažnju i prvenstveno da vam čestitam na nagradi koju ste dobili prošle nedelje. Hvala i hvala na pozivu. A ova nagrada je više pokazatelj ne šta je fondacija uradila, nego koja je Mira Brtka i u kojoj meri je njena umetnost važna za našu savremenu scenu. Pa, na koji način i zašto je otkrivamo tek sada, a bila je poznata širom sveta? Pa, evo, vi ste u vašoj najavi malo pre rekli čime se ona sve bavila. Pa ona, kao radoholik, uopšte nije imala vremena da se posveti nekom svom ličnom marketingu, nekoj svojoj ličnoj promociji. Ona je bila ispunjena i posvećena stvaralaštvu, tako da ona nije imala vremena za neki svoj lični marketing, da nešto predstavlja, da dokazuje. Ona je radila. Ona je radila. Prvo, vi to znate, ona je bila okružena elitom društva i ona uopšte nije imala potrebu da se bilo kome šta dokazuje. Odnosno, ja mislim da pravi ljudi, to je jedini njihov izbor. Koji su to bili ključni trenuci u njenom životu, u tom nekom smislu kontakata, pa onda preporuke, pa otvaranja novih destinacija i novih tržišta, jer na kraju Mira Brtka stiže i do Holivuda, to malo ljudi zna i zapravo ona je bila deo ekipe filma E.T. Sve što ste izgovorili je tačno, s tim što ja u ovom trenutku ne bi govorio o njenoj filmskoj karijeri. Već ovoj umetničkoj slikarskoj, da. Tako je, međutim, činjenica da je kao režiser i kao neko ko je pripadao filmskoj industriji, a u to vreme, znate, biti u filmskoj industriji, to je jedan poseban glamur. I ona je iz tog filma nasledila glamur koji je nju pratio posle u likovnom životu i svuda, u svim oblastima u kojima se ona bavila. Nemojmo da zaboravimo da je on ozbiljan deo svog života posvetila aktivizmu o položaju umetnika, o značaju umetnosti u svakodnevnom životu i redom. I položaju žena umetnika u to vreme. Da. Da, pa znate što, ona prvo nije sumnjala u sebe kao ženu, pa nije sumnjala ni u sebe kao umetnicu, pa ne bi ja rekao da je ona to isticala.
Znate, mi smo danas došli u situaciju da zaključimo da tim ženama, tim umetnicima nije data prava pažnja. Za vreme izložbe koja je trajala u Beogradu i koja je sve fascinirala i na kraju usledila i ova nagrada, paralelno su se desila dva projekta u Evropi koje ovde javnost nije zabeležila. U organizaciji British School u Rimu i Oxford univerziteta u Londonu organizovane su dva simpozijuma na temu položaja žena u umetnosti. Jedan je bio u Parizu, u junu, i to u Boburu. I jedno predavanje je bilo posvećeno Miri Brtki. Znači, to je bila tema, nova apstrakcija, apstrakcija 20. veka. Drugi događaj je bio u Rimu, a na temu Illumination, u kontekstu internacionalnog sadržaja i tako dalje i tako dalje. Opet predavanje posvećeno Miri Brtki. Tako da nekako sve samo došlo na svoje mesto. Ja mislim, mi smo sad, znate, ne gledamo u horoskope, ali govorimo o nekom novom milenijum koji sledi i u kome će, jel, značaj tog ženskog principa dobiti svoje puno značenje. Ja nisam za tu priču ravnopravnosti i neravnopravnosti, jer ona ne treba uopšte se dovodi u pitanje. Ne možemo mi da postojimo bez ova dva principa. Prema tome, ajmo mi da se usredimo na onaj suštinske stvari. E kada su suštinske stvari u pitanju, to jeste fondacija. I kako ste osmislili? Zbog čega je ona važna i zbog čega će u budućnosti biti važna kako za širu javnost, tako i za umetničku? Pa ima jedna stvar. Imali smo, jel? Na ovom prostoru je rođena jedna velika umetnica, svoj životni put je završila, ona počiva sada trajno među nama. Ja imam tu čast i moj prijatelj Ivan Mitić, osnivač fondacije, da baštinimo njeno umetničko delo, i to je neki naš duh prema toj umetnici, a na kraju krajeva i prema našoj sredini u kojoj živimo. Pred nama su veliki projekti, ja moram sad da istaknem, u ovoj godini, već 5. oktobra, otvorit će se izložba u Budimpešti. Javnost će biti o tome posebno obaveštena. To je jedan veliki događaj, Srbija u fokusu, da ne nazovemo Srpski dan i kulture, gde će dva ključna projekta nositi taj koncept, a to je revijalna izložba Marine Abramović iz zbirki naših muzeja. I ona je bila internacionalni zapravo umetnik, možemo da zaključimo, kada govorimo o Miri Brtki. Pa ne je bila, ona je samo to. Ona je samo to, da. Mi možemo se pohvalimo da je rođena kod nas, ona pripada svetu. Upravo tako, da. U stvari, ove dve umetnice govore da mi pripadamo svetu. E, to je dobro znati. Ponekad malo se pogubimo na tom mestu gde smo i čemu pripadamo, a zapravo, evo, kad govorimo i o broju posetilaca na vašoj izložbi i sada potvrdi svega onoga što ste uradili, mislim da se tu dobro pozicioniramo. Na vreme ćemo najaviti ovu izložbu veliku koja će biti u Budimpešti. Ako vreme dozvoljava. Imamo pola minuta, 30 sekundi. I dovoljno. Naime, mi smo počeli saradnju sa Massimilianom Sicardijem. Dobro. Njegov studio je napravio onaj veliki projekat koji se zove Virtual Immersive Experience Van Gogh, koji je sad po celom svetu. Taj studio je posle susreta sa njenim stvaralaštvom odredio kao sledeći svoj prioritet. U ovom trenutku sam ja u studiju u Dubaju, se u muzeju virtualnom ugovara izložba. Kraj. I evo završamo zajedno. Hvala, doviđenja, vidimo se sutra, počinju vesti.